U komšinskom derbiju Senjak u Pirotu poražen od ekipe Rajko Mitić iz Bele Palanke sa 2-1. Izabranici Dragiše Zlatanova poveli su sa 1-0, u nastavku promašili si jaset izglednih prilika i za to su surovo kažnjeni. U prvom poluvremenu velika borba uz nekoliko poluprilika na obe strane. U 41. minutu poslednog kornera Popović je prebacio loptu do Nedeljkovića, kapitan Senjaka doneo prednost svom timu. Na početku drugog poluvremena šanse za Lazara Manića i Ivkovića. Na drugoj strani pokušaj Ilića pored gola. I onda u 52. minutu isti igrač Ilić donosi izjednačenje ekipi iz Bele Palanke. Od tog trenutka Senjak prelazi u totalnu ofanzivu. Usković u 56. minutu pogađa prečku. Na drugoj strani Kostić brani udarac Vintonjaka. Potom šanse propuštaju Jotić, Popović, Manić. I kako to biva u fudbalu, stigla je kazna. Poslednog kontranapada gostujuće ekipe, rezervista Nešić bio je na pravom mestu i ispostavilo se kasnije doneo pobedu Belopalančanima 2-1. Do kraja utakmice vredi pomenuti još pokušaj Manića preko gola iz onog fudbalskog dela. Usledile su zatim ružne scene, kakve ne želimo da gledamo na našim stadionima. Fudbaleri Senjaka, verovatno ljuti na sebe zbog silnih promašaja, dobili su dva crvena kartona. Lazar Manić i Osmanović, na svu sreću izbjegnuti ozbiljni incident. Pa šta da kažem posle ovakve utakmice, malo sam sad pod uticajem. Međutim, imali smo rezultat, poveli smo 1-0, primili smo posle nesreće gol. U drugom poluvremenu smo se dogovorili da čekamo naše šanse koje smo i dobili pred kraj utakmice. 4-5 situacije sa penala, nismo znali da pogodimo gol. Posle toga, kao što bi protivnik iskoristio, dao nam opet gol, poveo. Posle znali šta rade, mi smo mali ušli u neku nervozu, znamo koliko su nam značila ova tri boda na domaćem terenu. Međutim, ne znam šta da kažem, šta je tu, idemo dalje. Znači, ima još dosta do kraja, pa ćemo se borimo, pa vidit ćemo. U 19. kolu zone Istok narednog vikenda Senja gostuju u Leskovu, gde se u derbiju Začelja sastaje sa ekipom Poloma.